Psalam 23. Gospod je pastir moj, ništa mi neće nedostajati. Na zelenoj paši pase me, vodi me na tihu vodu. Dušu moju oporavlja, vodi me stazama pravednim, imena radi svojega. Da pođem i dolinom sjena smrtnoga, neću se bojati, jer si ti sa mnom, štab tvoj i palica tvoja tješi me. Postavio si predamnom trpezu na vidiku neprijateljima mojim. Namazio si uljem glavu moju i čaša je moja preopuna. Da, dobrota i milost tvoja pratit će me u sve dane života mojega i ja ću nastavati u domu gospodnjem zadugo.